Poezijom ću okačiti svoju kuću, da znam svaki put da idem ka mislima kada idem u WC. To mesto uglavnom služi da odlutaš od svega, ali ja sam svoj WC obojio poezijom. Ili rečima. Pesme se svađaju koji je zid veći. I mislim da kada bi pesma imala pol, ne onaj ženski, gramatički, već kada bi imala pišu ili ono, to. Ja mislim da bi pesma bila jedna žanturača. I ko ih je stvorio i ko ih je napravio. Tako moj otac psuje, ali uglavnom voli svoju, tačnije moju majku i svoju, i voli sve žene ovog sveta. Sem Nadice iz gimnazije, Milice sa rođendana pametnog Duleta i jedne Svetlane koju je upoznao jedne noći i prišao je na foru i Svetlati oči, hoćeš da ti platim piće. U stvari, moj otac je poezija. Poezija Čekića i rakije u jetri. U 4. Svaki put ručak je u 4. Moja poezija je izgubila smisao jer je svaki put ručak u 4, o tome stalno pišem. I mislim da je moja poezija postala jedan kulinarski magazin. A u stvari nekada pisao sam o mačkama, moja poezija je slušala EKV, moji ljudi, tačnije ljudi koji su je slušali bili su goli dok sam im pričao. Moja poezija je poljubac na Kvarno i mislim da poezija nije mrtva, već samo preko interneta traži oblik svoje spomen ploče. Hvala.